svojim govornim veštinama, iskrenošću i velikim srcem utičete putem medija, YouTube-a na mnoge ljude koji traže mir u duši, a koji ne ostaju ravnodušni, već se menjaju na bolje. Da li mislite da na taj način menjate svet? Pa, neskromno da kažem, barem se trudim. Da promenim i da spasem svet, svakako da. Ja taj kalibar nisam. Ali ako neki tamo klinac u Njujorku ili u Pančevu ili u Podgorici ili ne znam, na Palama ili bilo gde, mu nešto sinem u duši, slušajući te moje ispovesti, te moje govore, te moje savete, to je za mene velika radost. I svakako da želim, verujem da mogu da dam nešto od sebe i zbog toga sve to i radim, jer da ne verujem da mogu da učinim neku promenu, ja se svakako time ne bi bavio. Jer sam negde, trudim se budem vrlo racionalan i da ne gubim svoje snage tamo gde vidim da ne mogu nešto postignem. Mislim da je to jedna jako važna stvar, da ljudi često se bave nečim uzaludno i do samouništenja, a gde je očigledno da ne mogu da postignu nešto. Znači, treba uvijek da rasudimo da li u tome i tome mogu da se nečim posveti. Neko, recimo, nema dara za fudbal, a hoće i sve snage da bude fudbaler i ništa mu ne vredi. Potrošit će godine i na kraju će da polomi ligamente. Tako i mi u svemu. Eto, posle 20 godina krve borbe i velikih muka i radosti u Gospodu Bogu, ja sam osjetio u svojoj duši da bih mogao. I onda je crkva to prepoznala u vidu na prvom mestu tadašnjeg vladike Artemija, pokojnoga, koja je posle raščinjena, nažalost, i tako dalje. On mi je dao blagoslov da napišem knjigu Bog i rock and roll da se štampa, a zatim još mnogo više preko pokojnog mitropolita Crnogorsko-primorskog Amfilohija, koji je prepoznao taj dar u meni, taj dar, tako da kažem, govora, i da mi je blagoslovio da mogu da krenem u ta predavanja i drugo izdanje Bog i rock and roll, tako da i onda kroz taj blagoslov i kroz to osjećanje ja sam se usudio i negde sam video da mogu da se posvetim tome i da zaista uložim veliki trud i veliki napor da bih se pojavio na YouTube, da bi se pojavio u javnosti i da bi onda ljudi već čuši to, da bi počeli da me pozivaju i da onda se napravi jedan, da kažemo, poveliki opus svih tih mojih predavanja. Naravno, sad je sve to mnogo u manjem obimu, sad sam iguman ovog manastira, nemam više ni vremena, ni na kraju krajeva i sve te velike teme koje sam ja u jednom trenutku obrađivao su obrađene i iznete. Sad ja mogu samo da se ponavljam, manje više. Ništa ja sad mnogo novo radikalno ne mogu da donesem. Mogu da malo tako prečešljavam savremene teme, da dajem neke komentare, ali te neke, da kažem, a to mi ljudi kažu, oče, kaže, pa vi, pa nemate vi, ne možete ponoviti onako, pa jeste, prosto. Bile su neke i duhovite. Svaki čovjek u svemu što kreira, on u jednom trenutku ima taj akme, što bi rekli Grci, ima taj špic u svom stvaralaštvu, da polako posle toga on već se spušta sa tog svog špica. Tako i ja sam taj svoj špic imao dok sam bio u Ostrogu. Puno tih, zaista mi je Bog otvarao puno sam ulazio u tu pravoslavnu psihoterapiju i te teme koje su, tako da kažem, najpoznatije u stvari u mojim govorima. I tu sam se posvetio dosta tome. Zaista, eto i Bog je tako učinio, Sveti Vasilij Ostroškija i vladika mitropolita Amfilohije, iguman tadašnji otac Pavle i kasnije otac Sergije, koji su bili igumani, su mi davali dosta prostora da imam vremena da spremam ta svoje predavanje, da izučavam, da se molim, da razmišljam. I onda mi je Gospod, naravno, on je taj koji mi je dao sve te teme, ali su mi oni zaista omogućili te uslove da ja radim na sebi i da pišem te koncepte i da se ozbiljno spremam. Znači, to su bili kao fakultetski ispiti, kao diplomski ispiti i svata. Ja sam ozbiljno pristupao tim svim svojim predavanjima, jer me tako moj otac naučio da šta god radiš, kaže, radi ozbiljno, radi studiozno. Tako da, i nekad dok sam bio rock'n'roll i u grehu, ja sam to radio do kraja, tako da kada sam spoznao lepotu i dubinu pravoslavlja, pa jeste tako. Tako da sam se, moram da kažem, ozbiljno posvećivao svim svojim predavanjima, znači do kraja, kao kad bi izlazio pred patrijarha ili pred Akademiju nauka, tako da, eto, sada se ne usuđujem da idem tako neke ozbiljnija mesta, prosto vidim da nisam spreman.
Ako bi došlo do neko poziva na neko ozbiljno mesto, tako da kažem, onda svakako je to potrebno. Tako da, kao i svemu, kada se zaista čovjek nečemu posveti ozbiljno, a rasudio da ima dara za to, uvek su rezultati to. Tako da, eto, ja blagodarim Bogu i svim tim crkvenim licima koje su meni uvek bili od velike pomoći, koje dan danas mnogo volim, bilo da su živi ili nisu. Njima zahvaljujem, Svetom Vasiliju Stroškom, koji me prihvatio u njegovoj svetinji, i da kažem, tamo se punoća svega toga zapravo i rodila.